Veliko nevreme praćeno olujnim vetrom koje je u ponedeljak 26. septembra pogodilo Obrenovac, odnelo je krov i iščupalo instalacije na kući Dejana Ilića koja se nalazi u mesnoj zajednici Zabrežje. Dok je trajalo nevreme, u kući su pored Dejana bili njegova nevenčana supruga i jednogodišnji sin. Ja sam bio u kući, tuširao se u kupatilu. Kad sam došao s posla i teo sam da izađem napolje da večeram iz kupatila, u jednom dete je spavalo u kolicima, žena je gledala televizor, u jednom je nestala struja, ona je uzela dete iz kolica i sela na krevet. I odjedan put je krenula salauha, krenuo je vetar, jak da duva i prvo je, kako vidite, prvo je ova terasa odnešena, pa posle i deo krova, znači krov je do pola izvučen gore. Ja sam jedva otvorio vrata da bi izvadio ženu i dete. Kad je stao taj vetar, ja sam nekako otvorio vrata, obio sam ih, da sam uzo dete i ženu nekako za ruku i nekako smo došli do oca i do majke, do roditelja mojih, od kući preko puta i tu smo se sklonili dok kiša nije stala. I kad je kiša stala, ja sam izašao i vidio sam šta je, to je katastrofa. Dejanova supruga Klaudija kaže da ne pamti ovakvo nevreme i da je srećna što su bar uspeli bez povreda da izađu iz kuće, koja, kako kaže, više nije mesto na kojem može da se živi sa detetom. To je strašan prizor bio sinoć za nas. Znači, ovo je nezapamtivo. Da ne možeš da poveruješ. Ja i sad svi imam to u očima. Znači, sklonila se zavesa, ovo je sve živo odletelo gore. Mi smo vrištali u kući. Ja sam držala u tom trenutku dete da i on vrištao, jadan, uplašio se, što on ima godinu i 3 meseca. Jedva smo ga smirili. Znači, to je užasan, užasan prizor. Nije za... To je nešto potresno za nas. 23-godišnji Dejan sada samo želi da obnovi svoj dom kako bi njegova porodica ponovo imala krov nad glavom. Problem je što je ovaj mladi čovjek srčani bolesnik koji iza sebe ima 2 infarkta i što nema sredstava za obnovu kuće. Ne znam šta da radim. Stvarno nemam. Ne znam šta da radim. Znači, to se desilo u sekundi. Ja sam digao kredit pre možda godinu dana. Uradio sam to koliko sam uradio. Dugujem banci. Razumete, ja ne mogu ni da refinansiram taj kredit, jer neću imati izvora prihoda da ga vraćam. Supruga ne radi, nije u radnom odnosu. A ujedno mora da sagradim nešto novo da bi imali gde da živimo. Mi bi da krenemo da radimo, ali nemamo nekih prihoda da sve to završimo. Pa bi zamolili opštinu ili grad Obrenovac, grad Beograd za neku pomoć. Znači, bar 20-30 hiljada bilo šta. Malo će suprug moj da radi, dodaćemo, ja ću ako treba da se zaposlim. Svi koji mogu i žele da pomognu ovoj porodici, materijalno ili u nabavci materijala za obnovu kuće, mogu ih kontaktirati preko broja telefona ili ih posetiti u ulici Ace Simovića 214 na Zabrežju.